Opšte je poznato da je najpopularnije muzičko takmičenje Zvezde Granda iznedrilo mnoge muzičke zvezde. Početak nedelje obeležila je promocija povodom objavljivanja singla Aleksandra Josifovskog, koji je u prošloj sezoni zauzeo visoko drugo mesto. Na samom početku karijere, podrška kolega, mentora, prijatelja i porodice je nekako najbitnija. Josipovski je svakako neko ko je bio Đorđev kandidat, ali ja sam ga obožavala i sad ga obožavam i apsolutno sva podrška njemu. Pogotovo u superfinalu, kada je, su bili moj kandidat, Nermin Hančić i Josipovski. Bilo je ko će prvo, ko će drugo mesto. Tako da mi je to posebno drago i naravno da sam došla da mu pružim podršku. On je jedan divan momak i fantastičan pevač. Mislim da je pred njim velika karijera, velika budućnost. Izuzetno kvalitetno, izuzetno talentovanog, pritom je sjajan momak, poznajem ga privatno i ja mu zaista želim mnogo sreće, zaslužuje i zaslužuje tu sreću i želim mu veliki uspeh u karijeri. Ono što je mnoge iznenadilo je to da je Viki na jednom od svojih nastupa otpevala Nućijevu pesmu. Da, ja volim da podržavam mlade nade, pogotovo mlade kandidate koji imaju kvalitet, koji zaista to zaslužuju. Sam se ja celog života borila isključivo kvalitetom, nisam zasnivala svoju karijeru na skandalima. Trudila sam se da to izbegnem na svaki mogući način i te mlade ljude koji se bore kvalitetom, apsolutno im dajem svu podršku. Da, pevala sam Nućijevu pesmu, ja obožavam i Nućije i Vojaža i Teodoru Džekverović i Zeru i sve. Moramo da budemo i u skladu s ovim vremenom, znači moramo se modernizujemo, ali da to se radi na pravi način i da to bude dobro. Viki se na trenutak prisetila i kako je to nekada izgledalo. Ja kad sam se pojavila tih 90-ih, pa je i taj moj pravac sa Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, hajde vodi me odavde, kasnije ti si moje svetlo na kraju tunela, i to je neko vreme bio novi pravac, pogotovo taj, da kažemo, taj trend 90. Posle su naišle godine crno na belo. Ja sam nekada bila pripadnica neke druge generacije. A ko je bio njihova najveća podrška na samom početku? Pa bilo je tu kolega koji su mene podržavali, ja sam jako mlada, 100 puta sam pričala o tome, već mi je dosadno krenula i meni je značila svaka lepa pozitivna rečenica vezano za moje ime, za moje pevanje. To svakom početniku jako mnogo znači. Moja velika podrška je bila moja porodica na prvom mestu, moji roditelji, moj brat, Taške je sa mnom od samog početka, a pored toga iz posla velika podrška mi je bila Marina Tucaković, Futa, oni su im bili jako velika podrška, moja kuma Ceca, mi se znamo još iz detinjstva, tako da Saša Popović takođe, Saša Popović je moja jako velika podrška posljednjih 25 godina i dan danas me podržava. To nije samo posao, nego se mi i privatno volimo. Negativni komentari i sputavanja nekako idu uz show biznis, ali nikome ne prija da prolazi kroz sve to i nekima nije lako da se izbore sa tim i da svoj privatni život sačuvaju od očiju javnosti. Vidi, moj put traje već 30 godina i za to vreme sam uspela da naučim da niko nikoga ne može da sputa. Svako ima svoju sreću i svoj put kako mu je Bog odredio. Tako da koliko god se neke prepreke naše na putu, mi idemo tako kako nam je zapisano. Jako je teško, jako je teško. Samim tim kada se odlučiš za javni život, za profesiju koja je vezana za javni život, jako je teško sačuvati neku privatnost, a onda uz to ide ona reč koju verovatno stalno čujete, odricanje. Ne možete, što bi naš narod rekao, i jare i pare. Izgleda da bez odricanja i borbe nema uspeha. Zato treba poslušati njihove savete, gledati sebe i ne obazirati se na tuđa mišljenja.